ovo jutarnji program na Studiju B. Idemo malo u Dubaji, odnosno Dubaj je došao nama. Marko Selaković, koji je profesor i direktor Kancelarije Privredne komore Srbije u Dubaju, ponovo je u Beogradu. Dobro jutro, Marko. Hvala što ste sa nama opet. Lepo je biti ovako prijatno i fino jutro u Beogradu, baš divno jutro. Sad bi u Dubaju bilo skoro 11 sati ujutru. Da li biste danas kao profesor i kao šef kancelarije naše privredne komore bili na poslu ili biste radili iz stana? Pa evo ovako, zbog korone. Da, prvo, sad bi bilo tako je, negde nekoliko minuta pre 11. I u današnji dan bih verovatno proveo radeći iz kancelarije. Znači, radeći iz kancelarije, srećući se sa studentima, nova generacija studenta nam je došla. Međutim, neke moje kolege na drugim univerzitetima bi radni dan proveli radeći od kuće. Dakle, ostavljeno je na slobodu da se proceni da li će se raditi od kuće ili će se raditi uz poštovanje mera zaštite i propisanih mera bezbednosti zbog COVID-19 ili će se raditi sa radnih mesta. Dakle, vi ste vaš univerzitet odlučio da radi sa studentima. Tako je. Jel rade škole, jel rade shopping centri? Shopping centri rade normalno, opet ponavljam, uz poštovanje svih zaštitnih mera. Ono što je mera koja se recimo primenjuje i koju bih preporučio za primjenu ovde, to je merenje temperature na ulazu. Svuda, u bilo šta da ulazite, restoran, shopping centar, univerzitet, vi kad hoćete da uđete u kampus kod nas, da dolazite kolima, na parkingu će radnik koji je pored rampe da vam izmeri temperaturu. Iako imate temperaturu preko 37, nema ulaska. Preko 37 se u stvari zabranjuje. Ali ipak, na populaciju od oko 3 miliona ljudi, Dubaj ima 1.500 novo zaraženih dnevno, što je katastrofa. Mi smo u Srbiji na 8 miliona sa 1.000 u ozbiljnoj panici. Vi ako na 3 miliona imate 1.500, ko je to doneo? Odakle to? A pazite, taj broj se odnosi na Ujedinjene Arapske Emirate kao celinu. Ajde da kažemo negde na 9 miliona, 9,5 miliona populacije. Znači tu smo, ali broj zaraženih u Emiratima je veći nego broj zaraženih u Srbiji. U Emiratima se dešava povraćaj dobrog dela radne snage, pre svega iz zemalja jugoistočne Azije, koje su veoma pogođene COVID-19. I moguće je da ti ljudi koji dolaze da zapravo dođu u periodu inkubacije, da PCR test automatski koji oni rade pre leta i koji se radi i kad slete na aerodrom u Dubaju, da PCR test one registruje, da oni pokažu simptome posle nekoliko dana i da jednostavno bude prekasno da se reaguje. Ali sa druge strane, zanimljivo, kao što smo pre dva meseca, kada sam bio takođe u Beogradu, razgovarali i tada smo dobijali pohvale za to što Srbija radi kada je u pitanju prevencija COVID-19. Evo, ovih dana sam takođe bio u prilici da čujem novu rundu pohvala na račun odluka koje državni organi Srbije donose kada govorimo o zaštiti stanovništva od COVID-19. To ste čuli tamo u Dubaju. Tako je. I apel na ljude ovde da se striktno pridržavaju onoga što je preporučeno. Znači, ja sam prvi čovek koji voli da izlazi, koji voli da provodi vreme sa društvom, da ode na dobru svirku i sam sam se bavio muzikom godinama, znam kako je to, znam i koliko je kolegama muzičarima teško što ne rade. I realno je teško. Ali sa druge strane, gledam pre neki dan snimak, ne znam gde je bilo, ovde negde po Beogradu, ljudi jedni drugima na glava, bukvalno. Pa čekajte, jel postoje neke mere? Pa nije tu distancu i zaštitu, nije to izmislio neko tek tako. A ljudi uglavnom misle da su to izmislili Kon i Vučić, ili Kon ili Vučić, da bi ih mučili. I onda ako nema mera, onda su krivi doktori i vlast, zato što nema mera, evo svi ćemo pocrkati. Ako ima mera, onda aha, hoće da nas zatvore. Jeste li vi u Dubaju zatvoreni ili imate vi policijski čas? Kako to funkcionuje? Evo kako to izgleda. Češka ima policijski čas od juče, recimo. Dobro, ali Češka zaista ima ogroman broj slučajeva, ima ozbiljan problem i ima projekciju da će to ići još gore. Što se tiče Dubaja, Dubaj je otvoren, međutim, postoje mere, evo kako to izgleda u praksi. Muzika, entertainment, zabavni program i sve mora se završiti do 1, kao što je ovde do 11. Sa druge strane, kada dođete, mi imamo recimo Balkan Party koji se dešava svake dve nedelje i sad je počeo ponovo da se dešava, znači data je dozvola za ta okupljenja tog tipa sa zabavnim programom i tako dalje. Međutim, u lokal gde staje normalno oko 300 ljudi, ograničeno je na 86 mesta, svi moraju da sede i mora da postoji distanca između stolova po 2 metra. Nema igranja, druženja, zagrljaja. Nema džuskanja, nema zagrljaja. Teško je, mentalno, psihološki je teško da se ljudi adaptiraju na tu situaciju i ja se nadam da to neće trajati do veka. Ali sa druge strane, znate kako, u ovim uslovima, imati mogućnost da se prošete ulicom, da se nabave namirnice, da se
ljudi na pravi način i komuniciraju i... Ili idete na plažu, recimo, ali funkcioniš u bazeni u zgradama? Da, bazeni u zgradama su ponovo profunkcionisali. Dobro. Kažu da hlor ubija koronu, kao da je to. Bazen nije problem. Pa, slušajte, pričali su svašta da ubija koronu, pa ja na kraju više ne znam. Ništa ubija, ništa ne ubija. A to što vi ja ne znamo, pa ne zna ni struka. Ne znaju ni epidemiolozi, ne znaju ni mikrobiolozi. Kako ja da znam? Ja sam tu... Jedan doktorant, ovo je biznis nauka. Da, umeđu vremenu ste i rukovodilac Kancelarije Privredne komore Srbije u Dubaju, godinu dana već. Te veze koje smo kao imali sa Emiratima ranije su bile prilično neformalne i svodile su se na neke lične inicijative. Vi ste to pokušali da uredite, grupišete, usmerite. Jeste li zadovoljni godinu dana kasnije? Jel imate fizički kancelariju koja se... Da, imamo kancelariju koja se nalazi u zgradi Privredne komore Dubaje. Ja mislim da to dovoljno govori o tome kakvu saradnju imamo. Međutim, moram da istaknem da su države Srbija i Emirati zapravo napravili ogroman pomak u institucionalizaciji tih odnosa. Znači, u poslednjih godinu i po dve godine, čak i pre osnivanja kancelarije komore, prvo smo pre dve godine dobili ambasadora našeg u Emiratima, pošto smo godinama funkcionisali na nivou privremenog otpravnika poslova. Pet godina nam je funkcionisala ambasada tako i, što kažu, neću joj komentarišem politička pitanja i šta je i zašto. Hvala Bogu, ambasador je tu već dve godine. Potpisan je sporazum, formiran je Međudržavni komitet Srbija UAE. Ministar Siniša Mali je na čelu komiteta srpske strane. Državni sekretar Sultan Al-Džaber je na čelu komiteta sa emiratske strane. Onda smo išli dalje da institucionalizujemo saradnju i u domenu privrede. Privredna komora Srbije otvorila je kancelariju tamo i kao zvanični predstavnici, ja moram da kažem da u prvi godinu dana smo uradili mnogo, da smo potpisali sporazume sa Savetom slobodnih zona, ubrzali postupak otvaranja firmi i pokretanja biznisa naših u Dubaju, preko 20 firmi je osnovano, Srbija bila na listi preporučenih destinacija, uspostavili smo avio saobraćaj među prvim zemljama u svetu između Srbije i Dubaja kada je dolazilo do obnove avio saobraćaja nakon prvog talasa koronavirusa. Stavili ste srpsku zastavu na Burdž Kalifu? To je zajednički rad i pre svega i ambasadora, mi smo tu samo pripomogli i to je nešto što nas je stvarno onako učinilo ponosnim, a nadam se uskoro da ćemo i novu fontanu koja se pre neki dan otvorila u Dubaju. Da, evo, za kraj ćemo samo da pokažemo tu novu fontanu, da je obojite u srpsku zastavu. Nadam se i vola bih da to. Jel ima turista za kraj samo to da čujemo u Dubaju, pošto Beograd mnogo trpi zato što nema turista? Turista ima, ali ih naravno nema u onoj meri u kojih ima inače. Turistički sektor je veoma pogođen, traže se načini i iznalaze se načini da se pomogne. Mislim, ponavljam opet, da su u Srbiji mere dobre. Čak i mere koje su prema turističkim i hotelijerskim objektima primenjene da ti ljudi prežive i prevaziđu posledice COVID-19 su izvanredne. U Dubaju takvih mera nema. Ima drugih tipova ekonomskih stimulusa, ima odlaganja, ima produženih rokova, ali jednostavno borba je velika. Znate, Dubaji pravi milijarde od turizma. Ja bih voleo da Beograd dođe u poziciju da pravi jednu milijardu za početak. Petinu ili desetinu onoga što pravi Dubaj i to bi bio sjajan zamah za nas i verujem da ćemo iskoristiti šansu koju imamo. Mnogo hvala na ovom dolasku i na update-u u vezi sa situacijom u Emiratima. Marko Selaković, koji je direktor Kancelarije Privredne komore Srbije u Dubaju i profesor ekonomije tamo, dao nam je nekoliko novih uvida. Dakle, nikome nije lako. Ono što može svako od nas da uradi jeste za početak da stavimo masku na lice zaštitnu, pa dalje ćemo rešavati zajedno. Vesti.